večer, cijenjeni posjetioci. Čast mi da vas večeras mogu pozdraviti u našem noćnom klubu u Boli Scott, gdje će vas večeras kao i svake večeri zabavljati naš popularni orkestar mladi, kao i naša gošća iz zapadnje Njemačke, Georgia Kogan. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our nightclub and I hope you will have a great time with our orchestra Mladi and our guest singer from West Germany, Georgia Kogan. Bonsoir, mesdames, messieurs, et bienvenue à notre boîte ce soir. J'espère que vous vous amuserez bien avec notre orchestre Mladi et avec notre jeune vedette allemand qui s'appelle Georgia Kogan. Je vous souhaite une bonne soirée. Mais il se vrti au glavi de ce vin. Dai, Boże, ti se Vielen Dank. Bis zum nächsten Mal.
Odlično govori njemački, pazi na padeži. Zbog vas bih izdao i veće dinare nego što je na njemica. Volim izdajnike s predomišljom. Kazite vam da je poljubicam za to samo izdaj. Nisam tako okrutna. Naš idol je već obavio pola posla kod Vera. Druga polovica je znatno kompliciranija. Samo kod tebe, Lady. Fredo, odlaz si ministar? Dobar lic. Nije? Srednja riba kao i moj. Idu na drink. Ja više ni kapi. Imate hitan poziv na drink. Ok, dolazim. Što kaže Frojla Njemica? Hoće li biti seksa?